Kurac. E, Karle. Treba li vam para? Ne treba. Boli me kurac. Jeli, ajde, uživaj. Ajde, ajde. Kućemo se kad stignu vaginale pice. Eurogni. Dole, a? Ja možete da mi popravite auto? Ne mogu. Makse, Makse, šta aj? Ne, a neću te dizat, šta se nabijaš? Šta ima to ispod mog auta? Aj provjeri kad si već krenuo, evo ti. Evo ti. Evo ti. Nije u našim očima. Da sve u redu. Nije u našim očima. Sve u redu, sve u redu.